Odbornici gradskog parlamenta prihvatili su predlog odluke o javnom zaduživanju grada i rebalans budžeta za 2023. na prvoj sednici održanoj ove godine. I ovoga puta čuli smo suprotstavljene mišljenja, ali i čarke koje su se mogle naslutiti prilikom usvajanja dnevnog reda. Glavni akteri bili su predsjednica Skupštine grada, profesor dr. Snežana Rakić i odbornik lokalnog fronta Željko Trifunović, a sve je kulminiralo nakon izlaganja šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke Radojica Rstića o prvoj tački. Zaključujem raspravu. Gospođa Radić, zaključujem raspravu i jesam zaključila raspravu, dužna sam vam. Molim gradonačelnika, izvolite, izađite, opomena, opomena, ja vama nisam dozvolila, vratite se, vratite se, vratite se, vratite se, vratite se na mesto, ne možete ispravku, vratite se na mesto. Kako se ponašate? Ponašam se u skladu sa poslovnikom, u skladu sa poslovnikom, u skladu. Tri puta zloupotrebljavate poslovnik. Molim vas, vratite se na mesto. Na mesto se vratite. Na mesto se vratite. Zaključujem. Molim vas, vratite se na mesto. Ne može, ne može. Ne, zaključ. Prekršili sva tri puta. Ne, ne kršim poslovnik. Ne kršim, ne kršim poslovnik. Izvolite, vratite se na mesto. Ne, vratite se na mesto. Kada je u pitanju prvi rebalans budžeta u kojem je trebalo da bude reči o projektima koji će morati da sačekaju, polemika je usmerena na aktualna dešavanja u medicinskoj školi dr. Miša Pantić i postavljanje Ane Ilić za novog direktora. Što kaže naš narod, ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka zverka pokaže svoj trag. I svako je imao priliku da kaže vezano za ovaj slučaj, sem onih koji su napadnuti. I svako je na neki svoj način komentarisao ovo, iznosio poluistine, neistine ili spinovanjem pokušao da pravi medijsku hajku u cilju nekih političkih poena. Govorimo o nekim političkim akterima koji su dozvolili sebi da daju neka mišljenja, da pritom nisu proverili ni jednu informaciju koju su iznosili. Dakle, u politici postoje amateri i profesionalci. Šta u ovom slučaju radi amater? Uzme hemijsku, napiše saopštenje, pljune po nekome, a da pritom nema pojma o slučaju, a da pritom se nije raspitao, a da pritom nije uzeo jedan papir, a preko zakona o dostupnosti informacija od javnih značaja mogao je da pridobije sve vezano za medicinsku školu i sve vezano za taj slučaj. Dakle, profesionalac pošalje pitanje i dobije na osnovu zakona o dostupnosti informacija od javnog značaja vezano za ovaj slučaj, što sam ja u ovom slučaju i uradio. Predsednice, ja vas po drugi put na ovoj sednici podsjećam na kršenje člana 97. stav 1. Poslovnika o radu Skupštine grada Valjeva. Taj član, ja zaista nije nema mi teško potrebe. Ako treba i 10 puta ću ga ponoviti, potrebe, kaže da govornik po dobijanju reči može govoriti samo ono o čemu ono što je tačka na dnevnom tačka, redu, ono što se je na dnevnom raspravo. Redu. Tako je. Ja da. Zaista nemam ta saznanja, niti znam kakve to veze imaju porodične i lične prilike gospodina Ilića u odnosu sa novom direktorkom medicinske škole sa budžetom grada Valjeva. Ja mislim da to zaista nema nikakve veze sa rebalansom, da je gospodin Ilić sada zloupotrebio govornicu. Dobro, očekivala sam da će govoriti o programskoj aktivnosti vezano za srednje obrazovanje. Ukoliko želi to, ovo nije miting, ovo nije ni konferencija za novinare Srpske napredne stranke, ukoliko želi o tome da govori, ja zaista mislim ne ulazim u to kad god i kako god želi, ja samo vas podsjećam i opominjam po drugi put na ovoj sednici, ja mislim da lične, porodične prilike, osjećanja koje je sada izneo gospodin Ilić, zaista nikakve veze nemaju sa rebalansom budžeta grada Valjeva. Dakle, ja se izvinjavam iz Skupštini grada Valjeva i izvinjavam se na kršenju poslovnika. Ja jednostavno sam iskoristio činjenicu da se u okviru rebalansa budžeta ovde priča i o sredstvima koje se dodaju školama srednjim i osnovnim, pa sam hteo da iskoristim priliku da kažem nešto na što nisam imao pravo u tim medijima koji su sprovodili medijsku hajku i koji su između ostalog objavljivali i vaša saopštenja, gospodine Pavloviću. Ja sam vama malo pre prišao tu da vam pokažem da se javljam po poslovniku, sat i po vremena mi ne dajete reč po poslovniku. Izvolite, izvolite. Iako ste prije toga prekršili član 101, član 102, član 103. Nijedan nisam. Član 95. Jesam ja vas... Član 97. Jesam ja vas pitala da se Skupština izjasni da li je došlo do povrede. A sad mi dajte da kažem ono zbog čega sam se javio. Izvolite. I zbog čega ste mi dali reč. Sa zadovoljstvom slušam. Ako se govornik udalji, stav drugi, ako se govornik udalji od tačke dnevnog reda, predsjednik će ga opomenuti da se drži dnevnog reda. Ja sam ga opomenula. Ukoliko govornik ne postupi po meni,
predsjednici ćemo oduzeti reč. Gospođo Rakić, prekršili ste, grubo ste prekršili vi. Ne, gospodin Ilić, može priča, ima pravo, ali vi ste ti koji kršite poslovnik. Ja razumem gospodina Ilića da je on emotivno involviran u ceo slučaj. Ali mislim, ja zaista ne znam kakve veze ima te ministar Ruži, te SPS, te kakvi su odnosi, te koliko ga voli, ko se kome sviđa. To, mislim, zaista, ko se s kim čuje, ko koga komanduje, ko kome upravlja, kakve to veze nemojte, ima... Nemojte, molim vas, kakve ministar to, Ruzić kakve je to, moj ministar, kakve nemojte. To veze ima sa budžetom grada Valjeva? Da li je ministar, ne znam pojma čiji, kakve to veze ima? Ako je se želelo govoriti o... rebalansu budžeta koji se odnosi i na medicinsku školu, izvolite govorite koliko je sredstava opredeljeno, za šta, za koju konkretnu namenu, zašto do sada nije bilo opredeljeno, zašto će buduće biti opredeljeno, šta će se raditi, u redu, ali ja razumem, kažem još jednom, emotivnu involviranost, ali ne mogu da shvatim da moramo svi biti uključeni u to. Ajde, molim vas. Svakako su to okolnosti koje se mogu promeniti vremenom. Mogu se promeniti, dakle, ali vi nećete sigurno i promeniti. Dakle, znate, da nećete kažem. Nećete i promeniti. Dozvolite, molim vas, nemojte me prekidati. Prekidam zato što se diskusija ne odnosi na tačku dnevnog reda. Ovo je replika. Dakle, poenta priče da ja nisam ovdje izašao zato što sam emotivno vezan za slučaj ili kako već, nego sam izašao da dokazni materijal pročitam koji ću dostaviti medijima. Dakle, ja sam samo pričao o dokazima, o onome što je istina i onome što je dovelo do toga da budemo, moja porodica i ja, satanizovani i da se sprovodi medijska hajka protiv nas u kojoj ste između ostalog i vi, gospodine Pavlović, učestvovali. Kritike na način vođenja rasprave predsjednice Skupštine nisu izostale ni nešto kasnije. Ja sam se prvi put javio za reč. Kad god sam se javljao za reč, uvijek sam korektno govorio, nikad nisam prekoračivo vreme. Vi ste mi rekli da nemam, da je se mnogo odužilo i da nemamo vremena više da raspravljamo, to vam je bio razlog. Posle toga, kad je Đorđe Pavlović predložio da sve četiri amandmana odjednom obrazloži, vi ste rekli da nigde, polako, kaže, nigde ne žurimo. Tako da smatram stvarno da nisam zaslužio da mi ne date reč u prethodnoj tački, da jeste, nažalost, teška reč, ali je po meni jedna vrsta diskriminacije, da neko može da priča o porodičnim problemima u tri puta da izlazi, a ja ne mogu po tački dnevnog reda da kažem jednom. Ja sam u ovoj situaciji po sopstvenoj proceni i proceni šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke, tačno tako Radojice, znači zaključila raspravu po drugoj tački. A sam početak obeležila i rasprava vezana za javno zaduživanje grada na iznosu 155 miliona dinara. Potpuna dezorganizacija vlasti Lazara Gojkovića i njegove čuvene prve petorke, potpuni nesklad između onoga što se govori i onoga što se čini, potpuni gubitak onoga što naš narod zove raboš i u politici i u stvarnom i neposrednom delovanju i radu u gradu Valje. Gradska vlast na čelu sa Lazarom Gojkovićem došla je sa pričom i postavila kao ugaoni kamen svoje politike za prethodne tri godine dovođenje stranih investitora, i to dva konkretno, Bizerbe i Hans Grohe. I tri godine se radi na tome, i tri godine se oprema industrijska zona, pre toga je zemljište nabavljeno, nakon toga je zemljište poklonjeno, radi se na tome. Čitava vaša politika, sve što ste radili, sve što ste govorili, svoje vaše delovanje bilo je skoncentrisano na dovođenje dva investitora, a da bi se investitori doveli i počeli da rade, neophodno je da se opremi industrijska zona. I to ste znali u avgustu 2020. godine, to ste znali 1. januara 2021. godine, to ste znali 1. januara 2022. godine, to ste, gospodo, znali i 30. novembra 2022. godine kada smo usvajali budžet grada Valjeva. Ili niste? Ispada o ovoj tački dnevnog reda da vi blage veze niste imali šta u stvari... Đorđe, molim. Ovo što držim ovde ispred sebe je kopija ugovora iz maja 2021. godine sa firmom Bizerba na adresi Beograd Stari Grad. Znači, osnovao nekoliko mjeseci ranije pre nego što je ugovor zaključen. O početnom kapitalu, i da li ne govorim, to je već poznato, koja u trenutku podnošenja prijave za dodelu sredstava od države Srbije nije imala ni jednog zaposlenog. Tu je i obećanje da će Bizerba u 2022. godini
zaposliti 3 radnika, u ovoj 28 i tako dalje sve do 2027. kada bi broj zaposlenih trebao da dostigne 305. Nije ovo, međutim, tema mog pitanja, već tačka 15 ugovora koja nosi naziv Viša sila. U tački 15.1, dakle prvi stav, kaže se Bizerba neće biti odgovorna za neispunjenje ili kašnjenje u kašnjenju ili kašnjenje, znači, ugovorenih obaveza kada su njihovi razlozi van kontrole Bizerbe. Dalje kao uzroci se navode rat, pobune, društveni nemiri, štrajkovi, prirodne pojave, zabrane uvoza i druge slične radnje i mere državnih organa ili neki drugi neobičajeni događaj. Meni se čini da ovo ostavlja prilično širok prostor Bizerbi da bez posledica po sebe raskine ovaj ugovor. Pa odavno nisam čuo tu lepo srpsku reč raboš. Koristila se za obeležavanje roba dok nisu postojali markeri i uglavnom su je koristile bojači. Što se tiče zaduživanja grada Valjeva, ja se slažem da i podržat ću to, s tim mislim da je to malo. Trebali smo se zadužiti 6% od budžeta, to je mala stavka za ovoliki budžet, i izgraditi ujedno i zelenu pijacu u Valjevu. Mislim da to nije za odlaganje, ja nisam podnosio amandman, ali predlažem ovoj skupštini da zaduženje bude od 6%, tako da iskoristimo ti 80 miliona i da uradimo zelenu pijacu. Dobro je što će biti toliki zaposleni, to će puniti budžet grada Valjeva, bez posla nema punjenja budžeta. Ali jedna druga stvar nije dobra. Što nismo naše domaće investitore podržali toliko. Da li je neko, Ingra Pomni, građevinsko preduzeće, Gredu i ostale, da li im je izgradio infrastrukturu, da li im je dao plac na poklon? Što se tiče povlačenja stranih investicija, do toga sigurno neće doći, jer ekonomija ne poznaje politiku. Kod stranih biznismena postoji samo profit, to je interes. I onda nema interes, ne bi došao u Srbiju, odnosno ne bi došao u grad Valjevo da gradi. Kao prvo, za ovu tačku dnevnog reda, žestoko bi kritikovao gradonačelnika. I možda i tražio njegovu odgovornost. A moram reći i zašto. Ovaj kredit od 155 miliona mislim da je sramota za grad. I ponižavajući. Jer mi ako kao grad ne možemo da podignemo kredit bar od 500 miliona, da rešimo mnogo stvari koje stoje, a tu imam utisak da je gradonačelnik stisnut, da nema hrabrosti da se zaduži domaćinski, jer sve što se pare ulože pametno i korisno, one će lako i da se vrate. Evo zašto ovo govorim. Kad su došle ove dve fabrike i dovelo se pri kraju, odvedeni su u korov i u njive, koje prethodne vlasti nisu uopšte pretvarale u industrijsku zonu za šta je bilo namenjeno. Kao što su drugi gradovi radili to godinama, polako, a to je primer Šapca, gde gospodin Šapčanin može da nam objasni, da drži predavanje kako je to Šabac radio, i napravili industrijsku zonu i kod njih je lako da se dođe. Poredim grad Bor ili opštinu, već ne znam kako se zove, koja ima oko 30.000 stanovnika, koja je pre par godina se tu iseljavali građani i prodavali stanove po kvadratu za 200-300 evra i bežali iz Bora. 2018. budžet Bora je bio 1.700.000.000. 2018. Sad,
posle dolaska stranog investitora, budžet Bora, znate koliki je? Od 2018, znači za 23. to je 5 godina. 6 milijardi i 300 miliona, sa tendencijom do kraja godine da pređe 7 milijardi. Dakle, nama je svima poznato da je Vlada Republike Srbije donela odluku da su investicije Hans Grohe i Bizerba proglašene investicijama od značaja za Republiku Srbiju. To odluku je donela Vlada Republike Srbije, a svi znamo i ko sve čini tu vladu Republike Srbije. Takođe, istovremeno i grad Valjevo je preuzeo određene i obaveze kada je u pitanju ta investicija od značaja za Republiku Srbiju, kada je u pitanju privredna zona, i imali smo prilike u prethodnom periodu da vidimo i znamo kakve smo sve odluke doneli u Skupštini grada Valjeva da se ta zona privede nameni, jer je to proglašeno za viši interes i to je nešto što će rešiti pitanje nezaposlenosti u gradu Valjevu. I to je politika koju je Srpska napredna stranka i kandidovala i na lokalnim i na republičkim izborima. Zato smo dobili poverenje građana i verujem da pred sledeće izbore da će taj procenat nezaposlenosti koji je već u Valjevu ispod 9% biti znatno, znatno još manji u narednom periodu. Pozivali ste se na deo ugovora, neke odredbe tog ugovora koje, naravno, pa nećemo gledati sve pesimistično. Ova ulaganja su ulaganja u budućnost. Zato smo kupili zemlju. Zato ulažemo u putnu infrastrukturu. U komunalnu infrastrukturu. I to su ulaganja u budućnost, ali ne u daleku budućnost, nego u blisku budućnost. Kada više od 1000, u stvari 2300 ukupno, jer računam i Gorenje, znači 2300 novih radnih mesta i naših sugrađana bude dobilo stabilan posao, to će se gradu višestruko vratiti. Pričali smo mnogo puta ovde, i kroz poreze, doprinose, takse, naknade, to puni budžet. E, to je šansa da je naš budžet bude kao budžet malo pre pomenutog Bora. Ili bilo kog drugog grada u Srbiji koji nije čekao 20 godina na nove investicije. Ljudi, 3 nove fabrike u jednoj godini se otvaraju. Nama svi zavide. Apsolutno svi. Svaki grad u Srbiji zavide u ovom trenutku Valjevu. Prvu sednicu obeležili su i problemi kada je pitan elektronski sistem funkcionisanja koji su prouzrokovali polučasovnu pauzu, a jedan od odbornika izrazio je nezadovoljstvo i novim rasporedom sedenja koji je bio nametnut upravo ovim novitetima. Vas, predsednice, pitam i vas, gradonačelnik. Jel ovaj grad nije imao para za 30 metara kabla još? Jel moramo svi 51 da sedimo ovako sabijeni? Ja sam u ovom visokom domu sedeo kad je bilo ovde 3 veća, 91 odbornik. Pa nismo bili ovako sabijeni. Ovo je sad i podnošljivo na ovom zimskom vremenu. Ko je to godio i s kime je godio? I to je malo ušteda. Dobro, samo vas molim, hajte, nije tačka dnevnog reda, ali rešit ćemo vremenom. Evo, danas nam je prva... Nemoj da prekidaš i nemoj da uzimaš vreme. Neću da uzimam vreme, ali vi morate isto u okviru tačke dnevnog reda. I ovo je građeno iz budžeta. I vi ste plaćeni iz budžeta. Tačno. I vi ste plaćeni iz budžeta. Alarme! Nakon pauze odbornici su raspravljali o prvoj izmeni plana komunalne izgradnje, kao i dopunama programa poslovanja javnih preduzeća Toplane, Vidraka i Poleta.